Dobro jutro. Kako ste? Dobro, ako se može tako reći. Ja sam vaš komšija. Ovo mi je kuća tamo, ona, vidite. A koja? Ona pre konjive, preko ovi kukuruzi što su pokošeni. Pa ona ne nabačena, ima bandera, vidite. A, komšija. Hajde, vratite malo, komšija. Se poznamo. Joj, komšince, nemam vremena, ali eto me! Komšince, može kosa ovdje? Može, naravno, izvolite. Pa baš žurim, a znate kako je. Ma, neće posao pobjeći, izvolite, sjed. Hvala, imam stvarno puno posla, pa, ali ipak malo ću sad. Pa neka vas, dragi komšija, neće posao pobjeći. Neće. Jeste za jednu kaficu. Kafa? Može. Ako niste već pili. Nisam, ma kakvi pio, komšince, nisam stigao, znate kako je posla puno, rka, trka, krka, mrka, mrka. Ma, dragi komši, ja sve vas razumijem. Evo i ovdje je sve u haosu. Ali polako, sve ćemo mi to da stignemo. Idem ja da sku... Ja se vama nisam pre predstavio. Ja sam Čedo. Evo, ja skroz zaboravila. Ja sam Ivanka, drago. Što vam je lijepo ime. I ladna ruka. Da, on. A ovo je Đuro. Đuro, Čedo. Ne može se on pozdraviti. Šlogirani, znate. Oduzelo mu desnu ruku. Aj tako, ma joj. Šlogiran. A izvinite, on vam je ča. A ne, to mi je muž. Muž! Jesam se zajebo. Zezno. Izvinite, komšince, meni jezik malo trči. Ma ništa se, vi ne zikirajte, dragi komšija, nego mogu li ja vas nešto zamoliti? Kažete? Pa samo da nahranite malo Đuru. Đuro, hoćeš još da ručkaš? Evo, kaže da hoće. Evo, ovdje već sve spremno, samo vi njemu dajte. Eto mene odmah, idem ja da skuvam kaficu. Dobro, komšince, ja sam u vojsci ranio čuke. Ništa se, ne sikiraj. Sunce ti, moj Đuro. Hajde, Đuđuka. Njam. Jeste li oženjeni? Nažalost, ja jesam! Imate li djece? Imam dvoje! Hajde, Đuro. Izvinite, imate li vi djece? Imam jednu kćerku iz prvog braka. Znate, Đuro je moj drugi muž. Pa prvog ste saranili. Dragi komšija, pa nisam, razveli smo se. Ja sam bila Đurina sekretarica, znate, u jednom preduzeću, on je bio direktor. Tako smo se upoznali, eto. A otkad je on ovako, mislim, defektan, bolestan, izvinete? A od prošle godine. Optužili ga za neke pronevjere u tom preduzeću, pa se mnogo sikirao, eto. A čovjek u godinama, šta da vam kažem, moj dragi komšija. Krk, moj Đuro, dok li si do gur. Da, evo ga, nema, izbe. Strašno. Čega vi sad živite? Od njegove penzije, a ima nešto malo i ušteđevine i tako, ma. A što ste ovdje došli? A zbog njega, kažu doktori, bit će bolje na selu, ajte tamo mirno, tiho. Imamo mi trosoban stan u gradu. Trosoban?
Ali eto, ja moram ovdje da dođem. Da, da. Pa dobro, bit će vama ovdje lijepo. Aha, pa ja se nadam. Još ako sve komšije budu tako kao vi. Ništa se ne bojte, koliko komšince. Ja nisam šlogiran, ja vam stojim na raspola la laganju. Komšija. Da. Jel baš za sve? Za sve, samo recite. Ajoj, pravo, muško. A da neću to vama možda neke neprilike stvoriti? Kakve neprilike, ja? Pa zbog vaše žene, mislim. Ma žena! Ma jok! Ma nekakva žena! U mojoj kući sam ja, gazda moja je za zadnja. Ne, nema tu. Bravo, muško, muškarčina, što volim takve. A žena vam je neka, vjerujem, mirna, povučena. Mislim, kažem, iz iskustva obično takvi imaju. Neke mirnije žene. Ko miran? Pa ono ko bubova u hugaćama. Ma to je zaguljeno da Bog sačuva. Ali nema ja to kad zgrabim za vrat mlatnim, zastal šakom. Ma to, ja sam gazda. Joj, baš mi je drago da smo se upoznali. I meni je drago što nam je napokon u selo došla tako jedna lijepa žena, a ne ovi sve krke veši ovda krševi. Ko auto otpad, bože me se sačuvaj. Hvala komšija, hvala. Nego, da se mi prestanemo persirati. Ja više volim to nekako. Na ti. Ja volim komšince. Kad mi je sve na izvolite. Ovaj, mislim, kad je sve na ti. Da mi popijemo kafu. Da, popijemo. Svetomire! Šta naš kući? Kada neko zove? Moja žena. Ona je... Sad, mora da je nešto strašno i hitno, inače ona mene ne bi smjela zvati. Izvinite, komšince, mu moram ići. Pa nismo ni kafu popili, gdje ćete? Drugi put, navratit ću ja na večer, samo veškera. Zdravo, Đuro, zdravo, komšince. Prijatelju, Neđo! Čekaj! E, Prijo. Prijatelju, meli slatki. Aj, ljubi, to je tvoja prica. Dođi da mi je upališ. Ljubi, u koga da upalim? Ma nisam rekla da upališ, već da upališ. A prijatelj, nije upališ, već upališ, razumiješ? Dođi da me upališ. Aj, joj, prijatelju, šta su radi, jes mi sam zbunio. Dođi ova kosilca da mi je upališ. Jaj, vuklo, ona neće, pa neće. Aj, molim te. Prijo, sad imam nekih poslova... doći ja predveče pa ću ti je opaliti. Nemoj, molim te, prijatelju, pa gdje hvata sve me oko kuće začupalo. Dobro, sigurno dolazim predveče, samo da ja ovo sredim. Nemoj, molim. Ili sutra ujutro, kako ti više odgovaram? Nemoj, molim te, dobro sad, aj molim. Aj predveče, žurim, vidimo se, Prijo. Pa džačeš, pa ko ćeš, pa prijatelju, džačeš. Tu ćeš ti. Idete kod one nove, jebala vas ona. Da znaš, prijatelja, tušću te primilke. Evo nas, Đuro, komšo! Da mi popijemo nešto sad. Komšince, jesti težak, Đuro, ko da ga olovom hraniš? Ma, pusti. Može dobro pojest, ali nema snage ni za šta. Komšince, samo da ti kažem. Ja sam ovo samo zbog tebe uradio. Ja nikad ništa teže u životu nisam ponio. Hvala ti, komšić. Ja puno ti hvala, nikad ti to zaboraviti neću. Idem ja po kaficu, eto mene odmah. Ajde, čekam ja. Joj, Đuro, brate, jes težak. Kol će tebi sanduk na saran nositi, baš bi ga volio vidjeti. Šta je, nisam dobro smjestio, ajde, sad će tebi komšo pomoći. Čekaj, daj mi tu torbicu da ti je fin. Pa daj torbicu, šta se... A šta držiš u njoj kad je toliko ne daš? Čekaj da te smjestim. Stavila sam ja vodu, brzo će ona. Joj, komšija, hvala vam još jedno. Tačno ne znam kako bih ga ponijela da vas ne bi. Ma ništa, komšnice, pa mi smo tu da se ispomažemo, ja i ti, mislim. A kako mislite da se ispomažemo? Pa ja ću tebi oko ovih muških poslova, ovo gdje ti fali muška ruka i to, a ti ćeš meni ako mi nešto zatreba pomoći, jel? Što je li vaša žena invalid? Pa jeste, ali nije ovako
ko ono, znaš, ima onaj kila i svega, ali ona je više teška u dušu, ono, ko trepča, znaš. A, malo ovako ima viška, jel? Jest, ima viška kila, ali kažem ti, teška ko trepča u dušu. Moj komšija, razumijem vas. Ajde da mi popijemo, živjeli. Ajde, ajde, živjela ti meni komšnice. Živjeli. Idem ja po kafu, mislim da će da izdobiti. Šta je, Đuka, bi li ti malo nategno, a? Mislim, bi li rakiju nategno? Ujebolo ti. O, šta je, pa neš od rakije, valjda odapeti. E, moj Đuro, moj Đuro. Šta je bilo? Ma ništa, malo se zakašljio, pa... Pa niste valjda rakiju davali? Nisam ja, on je sam uzuo i sasuo. Sam? Da, da. Joj, Đuro, Đuro, znaš da ne smiješ rakiju piti? Joj, da mi popijemo kafu s mirom. Joj, bio još jedan onaj komšija, Čedo. Aha. Ja skuvala kafu, ali nismo stigli popiti, žena ga zvala. Aha, aha. A fin neki čovjek, aha. I on se stavio na raspolaganje. Da, znači i on je bio. Jeste, što je li to neki problem? Ma nije problem što se njega tiče, nego njegova žena, znaš, ovaj, komšinice, ona je puno ljubomorna, ona je takva aspida jedna. Ovaj, ona je spremna da se sa drugim ženama pobije i da ih istuče jer je imao ovako ljubomorna, brate dragi, ljubomorna. O Bože, da. Dragi, šta da. Znači na njega da ne računam? A šta ćeš na njega računati, vidi mene, evo prva smo ovde kuća, ti samo izađi, ne trebaš me ni zvati, samo me mahni ovako da ona moja ne čuje, mislim, lakše ti je da se ne dereš. Da ne dereš grlo. Ja sam ti uvijek na raspolaganju. I tebi, aj, Đuri, ako šta zatreba, tebi sam. Hvala, hvala, komšija. Da mi popijemo ovu kaficu napokon. A, ova je kafa prava, ako ti, ovako slatka, crna. Ja, kako ja. A dje je nesto Boga ne ubio, a djavo ga ne odbio, pa nikad ga nema kad mi treba, ko da nema muška pored sebe. Neđeljko! Izvini, komšnicu. Neđo! Žena me zove, sigurno je nešto hitno. Pa zovite i nju, nek dođe na kafu. Ne pije ona kafu, ovaj. Neđo! Boli je drob, ovaj. Mislim, želudac je boli od kafe. Pa šteta, niste ni završili, mislim, jel baš morate ići? Da, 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 sigurno je nešto hitno, inače ona mene ne zove kad ja ovako odem, neđe, sigurno je sad nešto hitno. Sad ću! Evo idem! Ništa, ovaj, komšnice, ja sam tu, pa ako šta zatreba, znači, samo mani rukom, ajde, Đuro, živ mi bio. Mislim, evo idem! Javite se ako bude šta trebalo, tu sam. Kosim! Evo! Hvala. Baš nam je lijepo ovdje. Jel te? Jeste, upoznali smo već dvojicu komšija. Jej! Baš fino. A bogat komšinice, koju dvojicu? Čedo. Čedo, baš fin čovjek. Ja ohranio mi Đuru. Da, ja skuvala kaficu tu sjeli da pijemo. Kad žena ga zove. Kaže, neka... Zaguljena. Kako kaže? Zaguljena. Zaguljena. Ne znam šta to znači. Ima mi ti ono što je zaguljena, ne zna još što je zaguljena. Ima bogaj komšince. A ko je bio taj drugi? A drugi, Neđo. Neđo, isto fin čovjek, jao. Pomogao mi Đuru da ponesem ovdje na balkon. Na leđima ga nosio. Na leđima, Neli? Da, snažan neki čovjek. Snažan. Isto ja skuvala kaficu kad njega žena zove. Kaže neka teška ko trepča. Šta kaže, teška ko pa, trepča? Da, ali kilažom je ovako ko osoba.
E pa, Neđeljko, gade jedan pokvareni, vidjet ćeš ti kad se te trepča navali na kičmu. Joj, Milka, tek čedo, zažali će dan kad je došao u ovu kuću, joj, te vidjet će ono što sam ja, znaš koju sam ja djavo žene. Samo da dođe u kuću. Đurice, ovo su naše komšinice. Dobar dan. Ne Dobar može dan se mi... on pozdraviti. Desna ruka mu je skroz oduzeta, lijevu malo pomjera. Aj, pa jel baš ničim ne mrda? Ma ničim, draga moja komšinica. E, siro. Joj, ja zaboravila na sok. Eto, mene odmah. Đurice, pravi društvo komšinicama. Ja sam bila donese nešto žestoko. Ja sam toliko ljuta. Znaš kako bi trebalo. Ja nisam nikad bila u ovoj kući. Nisam ti ja. Ajde da zavirimo. Ajde. Šta? Ovo je ničim ne mrda. Ajmo. Ajde. Đuro, jesi upoznao komšinice? Jest, jest i to detaljno. Baš detaljno. Pa, odošmo žurimo. Popile smo sok, hvala. Pa, čekajte, gdje ću... Hvala na časti. Što tako na brzinu? Žurimo. Što želim žena? Bježi, bježi odavde. Bježi. Viš da ova ništa nije odmakla od tvoje prije. Jest, ista je opajdara koji ona. Vidio sam gaća. Ma, vidjela sam. Vide boja. Pa zar nećete u prodavnicu? Nećemo danas. Sutra ćemo. Doviđenja. Pa fino, Neđeljko. Pa jesti. Jelde, ideš, skitaš. Po novom komšilku tračaš sopstvenu ženu, a kazan ostavio žena rakiju da peče, jeli? O, žena, šta je s tobom, jel tebe ova patoka mozak popila? Pa išao sam sporad sebe, kakav komšiluk, kakva priča? Jelde, teška ko trepča! Aj ti men priznaj šta si ti pila, jesi li pila jabuku ili šljivu, ja ne znam šta te toliko udarlo. Ma vidjet ćeš ti kad se tebi ova trepča na kosti navali. Vidjet ćeš onda šta je teška kao trepča. O, trepčo, trepčo. Nijede, nijede, da te nisam čula više. Vazi hoću. Ja ću rakiju ispeći. Ma čekaj. Jebe. Čekaj. Pa gdje si bio? Gdje si bio? Kosio! Šta si kosio? Koga kosio sad u ovo doba? Pa kosio kao komšu od kukuruza. Ma šta ti znaš? Gdje si bio kod one uspijuše? Ko je uspijuše? On je uspijuše! Ona fina žena ima šlahagiranog čovjeka. Šta ti znaš šta je fina? Šta ti znaš šta je fina? Fina, da, šta je fali? Šta si rekao? Šta si rekao? Da sam ja zaguljena? Ja rekao da si se zaguljena! Zaguljena! Ti si luluda, nisi se zaguljena, jebe te! Pa ti ne znaš šta je luda žena, a ne znaš šta je zaguljena! Djeco! Ajde, bio se popodavljena! Sad ćeš da vidiš! Joj! Neću te, djeco! Pa ko te zadati? Jesi li se načeko? Gdje se ti tako obukla? Jel vodiš mater doktoru ili ideš u kafanu da mamastiš onu šta anglu? Vodi mater doktoru, šta je s tobom? Tražila sam knjižicu zdravstvenu. Čeko ja, ne čeko, ali vi ćete morat na autobus. A što? Pokvarilo se auto. U kud baš danas da se pokvari? Aj, eto. Pa nikad se nije kvarilo. To znači da ja ne moram kod doktora. Ne znači to, baba, nego to znači da je auto staro. Kako, čedo staro? I imamo ga tek 3-4 godine. Pa jes, mi ga imamo 3-4 godine, ali je kod onoga od koga smo ga mi kupili bio 24 godine. Ovo staro, koliki ja. Nije, baba. Ti kad se rodila, tad je kremenko trčao nogicama dolje, a ti dinosaurusi vukli kokola. I šta ćemo mi sad? Pepi pješke na stanicu, na autobus i ajdu ambla, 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 lanta, tantu. Ja ne mogu pješke.
A ne mereš? Ne. A danas ne mereš. Ni kilometar do stanice, a juče si mogla 3 kilometra pješke dovese tuturudije zato što je pepeko rakiju. Čovjek me dan ranije pozvao. Jes, pozvao te da mu gradiraš rakiju, pukao mu gradus, pa babu potopio u kakablić, samo je no sviri. Dosta je vas dvoje. Mama, ajmo mi polako. Pod ruku, e tako, ajde polako. A ti, Čedo, kad popraviš to, dođi po nas u ambulantu, da nas bar vratiš kući. Dobro, samo da je izvadim. Haneser, zamijenim četkice, skinem motor, povadim klipove, karke i brzo ćemo. Brzo ćeš ti to. Hajde, hoću. Samo da uđemo u radnju, da vidimo mikse. Crko mi onaj. Ma neću ja, ajde ti. Sama, ajde. Pa kako ću sama, što ćeš ti ovdje na ulici? Pa gledat ću kako narod ovdje. Ajde, samo da vidim, samo da vidim. Ajde. Čekaj me, brzo ću ja. Ajde. Halo, Čedo! Halo, Jelka, šta je? Izgubila sam mamu. Nema veze. Kako si je izgubila? Ma ja ušla samo u radnju da vidim neke miksere, izađem, ona nestala, nema je. Jelka, kupi po povodac i vežje. Oj, ma ne pravi se budala. Šta da radim ja sad? Pa imate li neku fotografiju, nešto? Imam, ali kod kuće nemam ovdje. Pa možete da je opišete, evo ja ću zapisati pa ćemo je naći. Ajde, zapišite. Kako izgleda i to? Rekla sam, 73 godine. 73, dobro. 73. Ima plavu kosu, kratko ošišana. Dobro, plava, kratko ošišana. Dalje? Ima crne hlače. Crne... hlače. Dobro. Ima džemper onako na pruge, maslinasto zeleni, naranđasti. Dobro. I to. Maslinasto zeleni, zapisao sam sve. Čekajte, kažete... plava, kratka kosa, da, jel? Da. Aha, da nema možda brown cipele. Kako znate? Evo, okrenite se pa ćete da vidite. Jao, mama! Mama! Što radiš to? Ko su ti ova dvojica pijanaca? Ko pijanac, šta ti? Čekaj, ko pijanac, šta ti? Pa spasi me, oni vidi kako su se okačili na me. Da niste vi, gospođo, malo u infuziji bili ovdje, jeli? Ne znam ja, gospodine, kako se zove ta kafana, ali bilo sve dobro dok ovi nisu popadali. Kad su popadali, gotovo. Ma njih treba voditi doktor. Njih treba u stanicu, gospođo. Ajmo na trežnjenje, vas dvojica, budite srećni. Mi u toj kafani ne pijemo, druže. I ne možemo više da pijemo. Mislim, ne možemo ni da hodamo. Ajmo ispred mene, prtina, ili ću zvati Maricu. Brže! Slušaj, zovi Ivicu. Ivica je veći i jači. Ne mogu ja njega da nosim sam. Lomci, ne zajebavajte. Ajmo, prolazi. Oraje, ustajmo. Doviđenja, gospođo. Doviđenja. Mama, gdje nađe ovu dvojicu pijanaca? A, ma čeko, ušla sam da pijem vode ožednila. I oni bili tamo. U kafanu? Da. Pa ti nisi pila vodu sigurno, nego rakiju. Ma nisam čeri ni liznula. Hajde, hukni. Joj, iz tebe smrdi ko iz rakijskog bureta. Hajde sa mnom. Ajde da kupimo žvake, treba kod doktora. Puh! E, nemoj da kupuješ žvake. Što nećeš? Pa nemoj žvake, zalipi mi se za protezu. Pa šta hoćeš? Pa bombone. Pa aj, kupit ću ti bombone. Ajde. Joj, kako smrdi. Ljudi, niko, ništa nijedna. Sestra, molim vas, ovjerite ovo i dajte onom pacijentu što ima proljev. A gdje je on sada? Nema ga u hodniku. Nije u hodniku zato što je najvjerovatniji u klozetu. Molim vas, nađite ga.
Gospodin. I kod nas problem sa grlom, jel' ne? Kažu. Ajde da vidimo to. Ajde, molim vas, recite A. Tako, tako, jače, jače, jače. Vaše grlo je potpuno u redu. Pa znam ja da je u redu. Samo što mi niko ne vjeruje. Pa što ste onda došli kod mene? Pa nisam ja došla što ja hoću, nego me čer natjerala da dođem. Kako je kćer mogla tako zdravu da vas natjera da dođete kod doktora? Slušajte, doktore. Ja jesam kašljala jedno 3 dana. Da. Ali kako sam sunula 3 rakije, bolest korukom odnesena. Sunula 3 rakije. 4. Ako, a ti mene rako, ujarak polak, od rakije nema bolje gruza. Evo, stigao sam. Joj, Čedo, nek si stigao, ne mogu se s mamom više smagati. Šta je ovo, ovo, bolnica ili ludnica, ko pjeva ovo? Moj, ja sam cijeli dan u ludnici. Gdje ti je mater? Pregledaj, dobro. Gdje pregledaj? Mamo, gdje se pjeva? O, tamo je ušla na ta vrata. O, baš da bi vidješ. Da, što? Zete, jes ti to došao po mene? Samo da vam kažem, vaša mama je zdrava ko drenja. Jes. Ko dren. O, Mile! Gdje si me? Eto me, idem u klozetu sam bio, haj! Ajde, zakasit ćemo na autobus, nisi jaknu obuko, vidi, pogužvo košulju su, ajoj, šta ću s tobom? Izbegla će se na meni. Ma, izbegla će oći, se. Oći, vidi kako puči na tebe ova dugma, samo što nisi popcala. Kad bi se jače nakašlju, ubio bi nekog dugmeta. Čude, ti ne grdi mi dijete. Ej. E, ljubi ga, majka, vidi ga kakav je. Ajde, ajde, požuri. Trepčo. Ti se našao taki debo. Ajde, ajde. Ko mi kaže? Kasnit ćemo, ajde, nis put, ajde. Zaboravili. Mačka. Šta je, jesmo trebali mačku ponijeti? Ma nije blentava glavo, nego crna mačka na sred puta. Ma ne boj se, mama. Ma neće ništa, to je mačak čika čede, garo. Oje, Milka je. Ajmo se onda vrati. Ma stani! Stani, nećemo se vraćati. Popljuvat ćemo. Šta? Da, šta je s tobom? Ti ko neko dijete. Čut, dođi vamo. Evo tu. Sine, Mile, pljuj. 3 puta. Ne tako! Ovako, gledaj kako mama. P, p, p. Aj sad ti. P, p, p. Tako. Aj, neđu i ti. Ajde, popljuj, ajde. E, tako. E, Milka, Milka, ti ko neko dijete, majko, drago. Ajmo sad, polako. Bož pomozi. Joj. Stante. Šta je, jel opet mačka? Nije mačka, već Vidosava. Pa šta, mama, nije ona crna mačka. Ona može biti riđa mačka, crvena mačka. Sine, Mile, Vidosava ti je gora nek crna mačka, baksoz. Ajde da se mi onda vratimo kuću. Nećemo da se vraćamo, stani, čekaj. E, dobro jutro, komšije. Dobro jutro, Vidosava. Gdje ste to pošli? A šta te briga gdje smo pošli? Pošli smo da izviniš da jebemo radoznali.
Šta će, Bamilka, šta je s tobom? Pa šta bi mi bilo, eto, pošto obavimo neki posao, šta si ti, kakva inspekcija, pa moraš sve da znaš. A kakav posao, bogat? Idemo na slavu, vidio sam. Aha. Kakvu slavu, šta pričaš ti, kakvu slavu ide? Šta je? A ne, ne idemo, idemo za meni naći posao, mama, imaš telu. A, sine mile, jes da imaš 30 godina, ali ima da te odvalim šamarčinu, šuti. Ko te šta pitao, šuti, ne pričaj više nijedne, jasno? Dragi, aj sinko, nek je sa srećom. Uj, ti trebaš da mi poželiš sreću, nijedne više da nisam čula. Ajde se mi vratimo. Ma vraćaj se, idemo. Zakasit ćemo na autobus. O, ajde. Ej, koliko je sati, sine? Idi spred mene, ajde. Ti. Ajo, ajte, brate, šta gnjavite? Čekaj da se malo odmorimo. A šta se odmarati, aj svakako ćemo sad unutra da kupimo Milošte. Šta, hoćemo još i to sad kupovati. Pa čovječe Bože, i nemoš naslovu ići bez Milošta. Šta je? Ma, mene boli stomak. A mogu li ja sladole dobiti posle? Sine mile, sereš se ko grlca, hoćeš sladole. A Bože, svašta. Ajde, ajde. Oj. Mama draga, znaš li bar kako sulca zove? Nisam zapamtila, kako ću zapamtiti? Kako će zapamtiti kad je zadnji put bila kod njih prije 30 godina? Aj, kako šta? Kuća izgleda, znaš to bar? A šta kako, kuća ko kuća, znam samo da je bila plava fasada, činim se. Eno je tamo plava fasada. Eno je. Ma nije ono kuća tetke Vuke, nije. Nije. Ja znam samo da je u dvorištu bio grm Božura Jorgovan. E, baš će tebe Božur Jorgovan čeka 30 godina da opet dođeš. Ajmo mi nazad. Stani, Nedjeljko! Čekaj, kako smo mi došli u ovu ulicu? S koje smo iz došli? One ulice. Nije, brate, nego iz ove ovamo. Aj vam. Šta je? Da ti nisi pogriješila dio grada, da oni nisu Lukavci. Ma nisam, čovječe Boži, znam da su u Koknom gradu. Uf, joj, znaš šta, imamo vremena do idućeg aranđelona, do iduće slavije da ih nađemo. De, ovo se piće neće pokvariti, jedino ako se cvijeće ne usmrdi. De, Nedjeljko, de, Nedjeljko, neka te... Najbolje da smi vratimo. Eno je! A? Eno je kuća tetke Vuke. Ono je sigurno. Ajte vamo. Ima ona klozet sigurno. Ajde, požurimo. Jel te ovo Jorgovan, jebote Jorgovan? Pa šta ja znam, bio je nekad Jorgovan. Otkud banana na Jorgovanu? Pa bio je i Božur. Mama, pa zar je ovo plava boja? Kakva je ovo boja plava? To je boja banane, zelena. Bila je nekad plava boja, ajde. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Višnja. Ne. Jagoda. Ne. Ranka. Ranka. Savka. Ne. Ne, Savka. Ne, ja sam Dunja. Dunja jeste, Dunja, ja zaboravila, znam da je neka voćka. Pa zdravo, Dunja, pa sa srećom, neka je čestitam. Draga moja Dunja, vidi, ništa se nije promijenilo. Ajde, sine. Dobar dan. Dobar ja dan. Sam Mile. Gdje je klozet? Mile! Strpi se. E pa, punce, čestitam. Nisam znao da svako lijepo izgodna. Ko je metak? Neđe! Ja sam zaista zbunjena. Pa, ja još uvijek. Ne znam, ko ste vi? Pa rod, Jagoda. Kao rod? Rod, Višnja, dobar rod, Dunja ovaj. Mi smo od, ja sam kćerka od tetke Radovanke. Radovanke? Jeste, Vukine sestre. Ja znam za Bosu i Savku. Bosa i Savka, to su ti rođene sestre. A moja majka, Radovanka, ona je nerođena sestra tetke Vuki. Da. A,
Ja sam Milka. Sad se sjeća. Sjeća se. Vlado mi je našto davno pričao o vama. Eto, pa fino. Pa, ajde, izvolite, uđite, nemojte stajati, tu izvolite. Hvala vi što, Dunja. Hvala. Nemojte se izubati. Nešto radiš ti, ne? Izgorajamo. Polako. Evo, izvolite. Vama rakija. Jao, što imate lijepe bijele ruke. A vama sokovi. Hvala, Snajka. Živjeli. Ja ću da nazdravim sa Neđom. Ja volim da se tucnem sa ovako lijepom rodbinom. Drago mi je što ste došli. Znate, lijepo imati rodbinu u gostima. Evo, ovih dana dosta ljudi je dolazilo. I popodne imam najavljene goste. Jel' da, jest. A kad ćemo palc svijeću? Molim? Pa mislim, kad ćemo obaviti to paljenje svijeće, koljivo, slavski kolač? Ne razumijem, zašto to? Pa danas je Aranđelov dan. Da, Aranđelov dan je danas, ali znate, mi ne praktikujemo da za svaki svetac palimo svijeću i lomimo slavski kolač. A zar to ne radite za svoju slavu? Pa obavili smo to. Obavili? Da, obavili smo to. Kad? Pa na Svetoga Luku. Na Lučindan! Sveti Luka je naša slava. Pa da, zato je svijeća izgorla davno, da. Ja ne znam što sam ja mislila da vi slavite. Izvinite, idem da skuham kafu. Jeste. Izgorla po glavi, da Bog da, glupačo, jedna išta promašla slavu za mjesec dana. A joj, što se obruka. Pa kako se meni tuvlo u glavu da je njima Aranđelov dan slava? Praznu glavu je lako utuvti šta god hoće. Aj, dobro, deš ucad. Izvukla sam se. Malo sam okolišala. Znaš kako smo se sramotili, pa mi smo još na vratima čestitali slavu. Dobro, deš... Šta je, jebem ti, mamu? Šta je? Mogu te pitat nešto? Pa pitaj! Pitaj kad nje nema tu, kad je ona tu ne progovara nijedne ili gesto. Najbolje je bilo da ti ne progovaraš nijedne, obrkala si nas za sve troje. Ma nemoj, ja nas obrkala za sve troje, a ti kad skrijena tamo kakve bijele ruke, fine ima... Ja širim... Ne progovaraj više nijedne. Ja širim komplimente, a ti bubaš ko Maksim po diviziji. Šta je? Čute, vaj. Hoće mi ovdje jesti ili negdje drugo? Joj, sine mile, kako se ne ubaci na mene ni malo. Kakvo te jelo spopalo, deći udoš putaš posla. Joj, ja se pitam na koga je tako glupa, sad stvarno mislim da zgatirodla. Neđeljko, ako te žvajznem ja jednom, šut, ne progovaraj da nijedne više, jel ti jasno? Ni ti! Evo, ja ću ti daj ka pomoć. Evo, kapica.
Hvala. Da čujem ko pije slađu, ko pije gorču. Meni gorču, bez šećera. Evo, izvolite. Ja bi slatku ovako ko što sti punce, znaš. Meni je život gorak, pa volim slatku kafu. A Mile? Je li ono biješe Mile? Jeste, Mile. Jeste. Moj Mile ne pije kafu. Baš nikako. Bojimo se, narašće mu rep. De, ne zbijaj šalu s mojim djetom. Znaš, Stajka, moj Milet je jako fin, detko. On ne pije kaf, ne pije alkohol, ne puši duva, ništa od tih svih proroka, ništa. Onda ćemo mi stari. Jeste. I, a zar neće tetka Vuka s nama popit kafu? Ja sam mislila da će pit kaf s nama. Molim? Pa zar neće si ići odozgo? Odozgo? Pa da. E, nažalost, od ozgo se ne silazi. Kako, pa što, čekaj, a što da je nije šlogiralo, ne do Bog? Pa zar vi niste čuli? Ne. Pa nismo čuli. A šta? Mama Vuka je umrla prije 2 godine. Kako mene? Pa moja tetka Vuka umrla, a meni niko nije javio. Pa kak? Pa kuku mene? Pa zar je? Pa ja za svojom tetka Vukom nisam pronosila crnine. Pa kako mi niste javili? Ajme meni. Bilo je iznenada. Naprasno je umrla. Srce samo stalo. Ajoj. A da, uprostite, vas se nismo ni sjetili. Ajoj. Mi smo se obilazili godinama, da ne kažem decenijama. Joj, ajoj kuku mene, pa ovo je šok za mene, ajoj jadna moja tetka. Što radiš nedjeljko? Joj, pa kako? Pa. Izvinite, idem da donesem mesu. Pa joj, ajoj. Jesi nas sad isprevaljivala. Ajde, idemo kući. Ma kako je kući? Sjedi tu gdje jesi. Ajo, nemoj niđe, sad će meza. Ti misliš samo na mezu i na jelo? Pa, prazan sam, mama. Ma šta si prazan? Samo na jelo misliš? Dosta te više. Juj, jadna moja tetka. Čekaj, jesi ti došla zbog tetke ili zbog posla? Pa i zbog posla, ali i zbog tetke. E, da, ja sam ne znam da li je tvoj taj braco živ ili nije. Jezik prekrizo. Da, Bog, da. Sad će braco Vlado doći. Mm-hmm. Vjerovatno je na poslu. Da, danas je neradni dan. Danas se ne radi. Pa šta ako je neradni dan? On ti je glavešina. Znaš ti da on ne gleda ili radni dan ili neradni dan. Možeš li ti da je on i politički angažovan? On je i onda bio član Saveza komunista. Propo i savez, propala i država, a ti si u toj bivšoj državi njega posjećivala. Boga pita, gdje i šta je on sad? Nedjeljko, dosta mi je šokova za danas. Dovoljan mi je šok da mi je tetka umrla prije 2 godine, da mi nisu javio. Aj šut, malo molim te da ovo dijete zaposlimo. Evo je. Žao mi tetke Vuki. Tebi je bila baba, sine, baba. Šta god. Čekaj, sine, pola. Hvala. A gdje ostalima? Evo, izvolite, poslužite se. Pa znaj, to je ono što sam mogla na brzinu napraviti. Pa nis trebala ništa, Snajka. Joj, ja sad kad sam čula da mi tetka umrla. Pa mene je to tako potreslo. Pa ja ne mogu više ni o čemu da mislim, kao da jedem nešto. A šta ćete? Život je takav. Poslužite se. Jeste. Neka, mi smo kod kuće, jel? Kad smo pošli, ne možemo mi jesti. Majde, bogati, kad je to bilo? Sigurno ste izgladnili. Jesmo. Mi smo jutro su 7 krenuli, pa nam prešla crna mačka preko puta, pa sreli onog akrapa, onu Vidosavu, pa išlo pola prodavnice srušili, pa u svećere htjeli kupci vijenac, sreća, tata... Sine, Mile, pa šta pričaš? Kak je s tobu da lešte? Moja Snajka, voli ovako da... Priča svašta, nije neka, ne treba ništa. Izvolite, poslužite se vi. Izvinite, ja moram do kupatila. Da, samo ti, slobodno. Ima se, može se čajna od 25 maraka kilo.
Sad ću ja da donesem još. Ne treba, ne treba, Snajka, ne treba. Mi to Snajko nadrujeda onako. Da, ja sam mislila da ćemo mi sačekat bracu Vladu pa da zajedno jedemo. Snajka? Šta je bilo, da nije bolestan? Nije. Pa šta? Da se on nije prolopovio, da nije lopov našao kakvu mlađu žensku. Oće to ovi muški kad zađu u te godine? Ma, gdje će naći bolju od jagode, vidje kaka je, kaj jabuka. Dunja neće niko. Nije, nije našao drugu. Pa šta je onda, Snajka, šta je bilo? Nemoj da me strašiš. Šta, reci? Jo, živ i zdrav. Živ je i zdrav. O, hvala Bogu, nek je živ i zdrav, pa šta god da je. Vladu su prije 3 dana zatvorili. Gdje? Kako? Ko? Vlada je u zatvoru. Zbog čega? A ko? Stani! Koga je zatvorio? Policija, policija. Policija? Oda Bog da im se ruke osušle, pa što mi zatvoriše vrata? Pa zbog čega? Zbog pronevjere. Zbog pišljivog miliona. Zbog miliona. Njega se zatvorio. Zbog miliona su ga zatvorili. Miliona. Pa sram ih bilo. Ljudi kradu na milijarde, na desetine miliona, a njega našli zbog jednog pišljivog miliona. Ja sam sigurna, Snajka, da on nije kriv ništa. Da se taj milion tako negdje zagubio, a da su njega optužili za to. Ja sam sigurna da moj braco Vlado to nije uzeo. Čuj, milion, ej. I našli da ga hapsi zbog miliona. O Bože, u kakvoj državi živimo. I koliko će on sad biti tamo u tom zatvoru? Sad je u istražnom zatvoru i pritvoren na mjesec dana. Na mjesec dana? Oda Bog da im se ruke osu. Ja ti, moj brat. Sad ću da donesem kolače. Ne treba. Treba, treba, sad će kolače. Joj, kako smo se tek sad ispravodivali. Ajmo kući, dižite se i ajmo kući. Da, joj, sad će kolači, sad čekaj. Ne progovarajte više nijedne. Lijepo sam ja rekao da ne idemo nikud. Ostalo mi sad 90 maraka više u džepu, zapravo u čarapi. Ajde, striku! Eto ti štaka tu iza vrata, odmah. Evo, ne merem brže. Ajde, šta gledaš? Gledam da se ne bi smandrljio za taj prag. A to bi ti volio vidjeti, jel? Pa nije baš. Gdje ti je vozilo? Evo ga tu. Ko? Ovo? Do. Pa nećemo valjda kotačem tamo. Pa ja nemam niš drugo nego ovo. Pa kako ćemo sjesti nas dvojice na to? Pa loko. Mislim, ja ću voziti, imaš, ti ćeš na paksic, ali čekaj samo da nađem jednu spužbu, da stavim na paksic. Oh my god, oh my god. Evo je. Evo je. E, dobro si se bar toga sjeti. A, da, da bude neka na fin. Tako. Čim si ti mi rekao da imaš hemoroide, ja sam odmah skontao da dođem, nađem spužu i da ti bude sada fino. Vidiš ti, mrva, kakav si ti. Samo ti se čovjek malo poželi, ti odmah na sprdnju sa tim. Ma ne smrdam se, strik, očio mi tvoji. Pa kako se onda sjetio hemoroida? Pa kako ne bi sjetio, to si jedino donio iz Amerike. Kad si krenuo, nis ništa nimo. Mrva, ja znam da si ti malo blenda. Ne malo, nego malo više. I da ti je jezik često brži od pameti. Ali slušaj, nemoj da te đavo ponese da tamo, kad stignemo, pominješ moje hemoroide. Ma neću, ne, ja već sam to zaboravio. Ćutat ću ko riba. Ajde ti, Siko, sjedi. Šta je sad? Stani malo, čekaj. Šta je sad? Ma moram okrit. Ma, prostata me muči godinama. Vidiš, nisam ni to znao. E pa sad znaš. Mada bolje bi bilo da ti to nisam ni rekao.
A Sliko? E? Treba da ti pomognem, šta? Pa šta bi ti to meni pomogao? Pa da te raskopčam lače, recimo. Ajde, Beno, jedna, nisam ja toliko nesposoban. Mrva? Da. Mrva. A ta ženska što idemo kod nje, je li ona ovako izgledom, ovako dobra ili je neka baba? Ma nije lahan. Vidjet ćeš, ženska boli glav. Molke one, oj dobra, kulturna gospođa. Ajde. Samo slušaj, Mrva. Nemoj da te đavo ponese tamo kad stignemo da pričaš nešto o mojoj prostati. Evo, ja sam već zaboravio. Putim korima. Samo malo da zaključam kuću. Ajde. Vas da neki. Oh my god. Idemo. Idemo, striko. Aj polako. Evo, uvećemo. Ko je? Gdje ste, ljudi? Pa gdje si, Čedo, brate mili? Evo me, opoli list, pa ja da pograbim. Pa gdje si, Čedo, mire, brate, kako si? Evo, kako mu mora, znaš već. Evo, jedna vratio je ja malo. Ovo je striko, došao iz Amerike, zna odeš? Drago mi je, gospodine. Ja sam Adem. Ali njega zovu John tamo u toj merki. Merkanac. Jes, Merkanac. On je živio tamo 30 godina, možda i više čak. Dobro. Hajte ljudi, izvolite u kuću da nešto popijemo. Hajde, striku. Hajde polako. Dobra ova. Jel to ta moja? Ma nije, to je Branka. Ona se tvoja zove Vidosa, gdje zapamti. A jel ona moja... Isto ovaka. Ono još bolja, još bolja. Pa hajmo onda kod nje, šta ćemo ovdje? A neka, samo moramo joj se najaviti malo da je pozdravimo. Znaš, ona je dobra sa Vidosavom. Da ona progovori koju dobru riječ za tebe, znaš. Šta ona ima da progovori koju dobru za mene kad me i ne pozne? Ma upoznat ću te. Dođite, ajde. Neka, mi smo samo u prolazu, rekao da vas, eto, da vas pozdravim. Jes. Pa, gdje žurite? Ma, moramo ići na jedno mjesto, znaš. Važno. Ma, kakvo važno mjesto, dođite, Balanovamo, jel? Ko je gospodin? A to je moj striko, došao iz Merke, John. Jes. John. Good morning, Mr. John. I am Brankica. This is my home. Neka, komšice, ne morate se vi pati sa tim eglenskim. On je naš čovjek, on zna pričat naški, zna. Yes, ja sam Adem. A u Americi me svi zovu John. Jo, baš mi je drago, Mr. John. Jeste vidjeli kako ja parlam ovaj engleski? Yes. Koliko ostajete ovdje? Ma, ostat će on kod mene još nekoliko dana, znate? Yes. Aha, pa baš lijepo je, baš mi je milo, Mr. John. Vidim ja, došao gospodin, vidim i stas i glas, sve to, američki maniri, a neko ovi ovdje seljaci, Mr. John. Pa šta ćete, pa došli da preenglenišemo malo na tom engleskom. Jo, ja tako volim da pričate o toj Americi. Ja sam šitav život sanjala da ću tamo živjeti. Vidite u kojoj sam selendri ja završila. A ne može on dugo sjediti, on ili stoji ili leži. Što? Pa mora imati poseban podmetač. Pa što? Ima on one hemoroide, i one unutrašnje, i one vanjske. Ajoj. A ne slušajte vi njega, gospodin. On kad popije dvije, ne zna šta baljezga. Pa aj dođite da popijete jedno piće, a? Uvećemo. Pa... Ajde, idem ja. Okej. O, jes. Nisam li ti rekao, blentove, jedan blentavi, da ne pominješ hemoroide.
Jesi. A šta ti radiš svako malo? Spominjem. A što ih pominješ? Ma kad se zajebem. Evo, odsa striku. Totalno ću zaborav da imaš hemoroidika. Ja sam Milka. Adem, a svi me zovu John. Meni je very glad. A, šta reče? Kaži da nješta gledao. A. To je iz Amerike stigao prije 3 dana. A, yes, yes. Vidi ti mrve, pa nis nikad pričao da imaš strica u Americi. Aj popi, aj. Aj joj, nisam nešto za rakicu, ali eto, aj. Evo i vama, gospodine, izvolite. A, no, thank you, ja ne pijem. On ne pije, on ujutro zvon medan, više ne može, znaš. Ne slušajte vi njega, gospodju. On kad popije, svašta priča, naročito glupost. Ne skirajte se. Evo, znamo mi našeg mrvu. Navikli smo mi na njega. Nego, šta vas načera ovako rano jutro da se patite na ovom paciklu? Znaš, odlučio sam ja da ženim svoga striku. Yes. Yes. Pa što zgodovo onda vam, men? A nisam godinga kod Vidosave. Yes. Vidosava, yes. Šta Vidosava? Pa znaš, Milka, ona je sama. Striko sam. No, što no. Pa što jes, jes, žena je sama. Recite vi meni, gospoja, nešto za tu Vidosavu. Vidite, ovaj mene vodi od kuće do kuće. I meni je tu nešto sumnjivo. Što? Na, evo, još nismo stigli do te moje udavače. On je hvali na sva usta, a ja niđe ne čuk lijepe riječi za nju. Oj, oj, pa kako? Pomisliš, pa Vidosava je dobra je žena, mislim. Vrijedna je, ima je, ali... Šta, ali... Ali hajmo i popiti još po jednu, je li tako, Milka? Aj, popiti. Nego, da vas pitam, vi ste došli iz Amerike ovamo da se oženite? A, jes, jes. Aha. E, pa zar ne bi u tolikoj Americi ženska zaudaju? A, pa vidite, gospodjo, ima u Americi women za ženitbu, ima, ali uvijek naše su nekako, kako da kažem, ovako posebne pa jest, naše žene. Jest. Ja. E, a da vas pitam, hoćete vi nju voditi tamo sa sobom u Ameriku? Koga? Pa, Vidosavu, ako bude ćela da se uda. A to pa, vidjet ćemo. Ma vraća se on odmah, ako njemu Amerikance ne daju onu boravišnu vizu, znaš, njega su deportovali vam. Ma šta pričaš ti, Bon? Kakve gluposti pričaš? Ne slušajte vi njega, gospodin, on svašta priča. Ajde, mala, neka, navikli smo mi na naše gru. Ma, striko, ništa se ti ne skiraj. Ona mi je ko sestra. Možeš, pred njom reći sve. I tako, ja. Milka. Jes, baš, ja, i, od mene se glasa neće čuti. E pa, recite vi meni, darling moja sister, ovako za tu Vidosavu... Kaže, njeki kanister. Jel ona za mene? Jel ona ovako radna, domaćica, jel može rađati? Vidi, strike, on bi djec pravio. Yes. Pa dobro, slušaj, strik ovako, mislim... Vidosava ti je dobra žena. Žena, svaka žena, dobra je. Ima je, vrijedna je. To da li može rađati, ja to ne znam. A valjda to zavisi od toga ko pravi, jeli? Mislim, u redu je ona, ali... Šta ali? Ali hajmo stiku. Tim sad otegao priču, nećemo stići do Vidosave ovako nikada. Eno, sad ja usporavam, jeli? Pa ti, ajde diš. Hajmo. Aj mrva ovu još za puta. Pa ne mogu joj... Nešto mi ne ide, gospođo, danas, bret. Prvo da vas pitam šta ćete. Hoćete kavu ili grah? Pa, kafu. A ja bi bogam grah, jedan tanjir ošao. Znaš kako sam gladan, ono. Baš, fino, izgladnio sam, što ću. Ma ti to mene zajebavaš.
Što? Pa ne pitam te šta ćeš jest, nego šta ćeš da ti gledam. Oš u šolju od kave ili da razbacam gra. Da, striku, ja tebi zaboravio reć. Ona je velika proročica. Velika. Znaš ko ona baba Vangla? Ona zna sve šta je bilo prije i šta će biti unaprijed. Dobro, mrva, ajde, nemoj puno drobit kad ste došli da vam gatam, zna se zašto pitam. Znači kava. Kava. Ovaj, poslodavac. On je, Milka, ozbiljan čovjek. Znam ga ja ko staru cipelu, razumiješ? On je bavio se svim i svačim i sad je otvorio taj sa salon za njegu kućni ljubimaca. Čekaj, Bože me prosti čedo, pa za svašta sam čula. A to da postoji firma za njegu... Kućni ljubimac, a to vrlo nikad nisam čuo. Milka, sestro, para danas ima svoj smuđe, samo i treba znati na način. A ovaj gazda, ovaj majstor, on će god tu turne ruku, on uvati za nešto. No, meni to sve jasno, ali nije jasno. Hoćete li vi ići od kuće do kuće? Ili će te životinje same dolaziti? Ili će i ljudi ti donositi u tu radnju kako to ide? Jelka, ja i Mile smo patronažne sestre. Ko babice, razumiješ? E, mi smo terenci, idemo od kuće do kuće. Dobro, čika čedo, a s čim ćemo mi kupati te tu... U životinju. Benzinom. Benzin? Jest, a sušti se šipcom. Vide. Jest, pa onda mačka možda laje. Kres, vou! Koji je? Vodom, brate mili, vodom! Čim se kupa? Dođeš lijepo na vrata, kuc, dobar dan. Mi smo došli da kupamo vašega ljubimca, gdje voda, ima zidima na pipa, naspiješ vodu, fino uzmeš, poredaš sa sapun, poredaš sa šampon, čekić, srp, četka i lijepo uzmeš. Jesi kupo ikada kućuku? Ćuku, ja sam, dobro, to mi je jasno. A s čim ćemo kupati panarince i kaka gaje? A? A? Koga? Panarince i kapanaje i tice, brate. Tice. Za tice ima posebno kupanje. Suvo kupanje. Šta? Kako? Suvo? Da. Kako će to suvo kupanje? Gdje se može kupat bez vode? Ajde, molim, to nisam nikad čula. Jelka, priplitkasko, priplitki i tatanjir. Imaju specijalni praškovi i specijalni sprestrojevi. Uzmeš ticu, poprašiš je, poprašćeš, malo izmuškaš, uvatiš za nogice, otreseš, omlatiš od adastal i baciš u kavez. Čekaj, Čedo, a što to ti ljudi sami ne rade? Da, ja sto pitam, što moraju plaćat firmu za da. To? A šta bi onda ja i ti radili? Za koga ti navijaš? Pa jest. Boga, čovjek ima pare. I što se on sad da muči tamo da kupa čuku, da mu viri podreb, zovne nas, mi to završimo, uglavnom samo ga lijepo i gotovo. Jest, hvala, samo nek moj Mile počne raditi i ti Čedo, slušaj. Ja cijelu noć oka sklopla nisam od uzbuđenja. Ni ja nisam čitav noć spavo. Pravio sam spisak šta ću kupiti od plate. Drago moje dijete. Patike lače čitave, cipele lače, peglu, usisivač, novi Milka čokoladu, pletu za rakiju, džemper, deku, 13 čarapa, 2 jastuka. Bog, tu smo krenuo, pa nismo ni platu dobila, ti već raspodijelio. Čekaj, volan Čedo, stani. Sine, treba uvesti vodu u kuću. Hoću, ledenu. Dobro. Ja sam dio tvoje plate rasporedila. Misla nama da kupim novu posteljinu. Meni tebi razumiješ. Nemoj da me bacuzira, ženo Božja! Sačekajte ljudi, stante da nas ovjeri knjižice prime, dobijemo platu onda, šta ste zadrali? O, ljudi moji, mali, je ponio radnu knjižicu. Jesam ponio radnu knjižicu. Jesi, sine, stavila sam ti ja u ruksak. Jesi, u ruksaku. Tako, pametno. Jesi ti ponio svoju? Jesam! Dobro. Nisam! Ostala nastalaška sam se obuvo. Tačno sam znala da ćeš nešto zaboraviti. Kako si tako smotan? Ajde, idi i ponesi mi da se ja ne vraćam. Ne valja se vraćati zbog posla. Ajde. Znam da ne valja, ja ću sad brzo. Ajde. Čekaj, požuri. Ej, ženo, moraš biti ovdje. Što prije, u 9 sati moramo biti kod gazde. Ajde. Dobro, ajde, stičite. Ajde, ja zaboravila sprijem šta ćete ponijeti za jest. Joj, mama leti. Pa
evo sad ću ići, sine. Stani, Milka, ljubim te, ne treba, vidiš koliki je, ima rezerve za dva rata, brate, usput ćemo pojest po kikifligu, gotovo, ajde. Neka bolan, Čedo, nemoj da im dijete bude gladno. Ili znaš šta, aj vako ćemo. Ja ću sprijeniti neki omanji ručak kad se vratim, more, pa da zajedno jedete. Ja može tako, odo pristat gra, kad vi odete, ja ću zaklat pile, malo krompirića. I paprike. Hoću, stavit ću ja i paprike, sine. Šta bi mogla još pitu, ću kolače, šta bi još mogla... Jedno omanje janje od 40 kila. Može. Može i... 40. Samo nemoj čupka, mama, molim. Ma neću čupka tvog dirat, ne boj se, Bože, šta mogla još... A da, napravit ću i kompot. I kompot, pa da. Džela, moja sunce, ubilo, zakasnit ćemo. Evo ide. Evo me, letim. Hajde, donijela. Ajmo, dižite se, ajmo. Tu ćemo nekom je sasvićom. Polazi, ajde. Ajde, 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 guza. Kolika kuća, čika Čedo? Nije ovo kuća, to je so. Solidna kuća. Soliter! Solidna kuća. Ova živi na 11. spratu. Ajo, a šta ćemo prvo kupat, šta piše? Ne znam, ne piše ništa, sigurno nekog pacova. Psa ili mačku? Psa. Da. Samo da nije mačka prvo. Šta ti da bude? Konj? Konj? Da. Koliko je popao konja na 11. sprat? Pa sad ću ti ja pokazati, popet ću tebe gore i to je to. Pa polazi, zapitka još kada su kiskrteci. Vi! Šesti, Siti Miloša, šesti! Zdravo, ja sam Mile, ovo je Čedo. Ogluvi mačka, čuti. Ja divan je. Jeste. I on je meni sve da budete jako nježni prema njemu. Ne volite se, gospođo, pa mi imamo iskustva, mi smo stručnjaci. Da. Šta ste vi do sad kupali? Pa, kupao sam čarupo prlad, šurio krmke. Kučiće je kupao, kučiće. Kučiće? Da. A vi? Ja sam u vojsci, znate, vojsci kupam vučjake na granici. Ja kad ga okupam, pa kad mu sjajim jaja, sjaje se do albanske Neka Čedo. Mačak je tu. Nego, jeste vi za jedno pičence prije? Može prije, može. Dobro. Mićo, evo hoću Čika Čedo da te uzme. Dođi ti, Čika Čedi, Mićko moj mali, da. Ujaš, to je lijepi. Ma lijepi, ljubav moja. Da, taj je konj. Da znaš kako su mačke smiješne kad se pokose u vodi. Kad si ti kupo mačke? Ma nisam nikad kupo, nego davio u potoku, pa kad iskoči... A znate, moj Mičko, ono mi je jedan veoma mlad mačak. I mene za njega vežu izuzetno nježna i posebna osjećanja, a sad ću vam reći i zašto. Ja sam njega dobila na poklon od jedne meni veoma drage osobe. Razumijete me? Da. I onda... Kad sam ja s njim! Kao da sam s njim! To meni dragom osobom. Za njega me vežu posebna osjećanja. I Mićo i ja se nikada... Ama baš nikada ne rastavljamo. I još ću vam nešto reći. Ta men draga osoba, ja vama ne mogu otkriti njegovo ime, ali sam Mičku dala ime po njemu. Ja sam diskretna osoba, to vam ne mogu odati. Čedo. Šta je? Ona nama ne dada viski. Vidiš da je čaknuta dibidus. Ajde, ponesi vodu da kukupamo mačka. Ček, prvo da te pitam, šta ona priča, te identitet, nešto, te draga osoba, te ništa ne razumije. Si, ne Mile, pojma nemaš ože životu. Da. Taj mi Mičko je nju Čičko.
Razumiješ? Čičičičičko, pa je ona dala ime mačku mičko, razumiješ? Mjau, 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 mjau. Hajde, pitaj ženu gdje kupatilo, daj vovu vodu. Mičko, gospođo, gdje vam je kupatilo? Evo mi shodnik pa desno. Dobro. Hajde, Hoću li polijevat odmah? Polako, čekaj. Tri, ajde, pol, polijevaj. Mačku zaliti, joj, vrućom vodom, pa nije krmokolj. Pa dolijevo sam i ledene, Čedo. Na šta sti, dolijevo sti. Joj, ja budala, kud da ne provjerim kakva je voda. Sasu na mačku. Čujete, Boži, znam da se zbog toga otkaz dobija. Sreća Božja, pa smo tu ženu namolili da nas ne tuži. Gazdi. A će sad ono mačku opast kosa, ošurili smo ga. Valjda neće. Pa šta i da opadne? Šta i da opadne? Vidio sam na regalu sliku onog njenog mička što je čičko. Isto ćela. Čuj, ne lupetaj. Beno jedna. Gdje sad idemo? Tajem da vidim. Čekaj. Šta piše? Ronalda Regana. Ma kakvog Ronalda? Rudjera Bobo. Boškovića. Boškovića 13. Joj, majko, kutri, 13. Ajmo, gdje skola? Eno, prošli smo i. Ujoj, ti tuči, tvoje. Ajde nazad. I konj. Nemoj me tuči više. Ajde. Ovamo. Dobar dan. Dobar dan. Jeste li vi gospodin Drada? Jesam, a ko ste vi? Ja sam Čedo, ovo je Mile. Mi smo iz ove firme za kupanje kućnih ljubimaca. Mac. Izvolite. Došli ste kod mene, a? Koga kupamo? Ja vas dugo čekam. Kupat ću ovo moga Đoku. Đoku? Da, moga Đoku. Ajte unutra, izvolite. Ovaj nas zajebava kako da kupamo njegovog Đođoku. Čekaj, Čedo, mislim da je to neki mali Zeko Đoko. Evo idemo. Ajte momci, uđite. Dobro mi došli, izvolite. Hvala. Smestite se da vas počastim, pa prvi put ste mi u kući. Pa, znate, nemamo baš vremena, hvala vam, u velikom smo poslu, nego dajte vi tog Đođoku da ga kupamo pa da idemo. Čekajte malo, polako, pustite se malo vi. Vi se malo pustite, ja treba tek Đoku da odem, da ga dignem, Đoko je... Dobro, ajte vi njega dignite pa da ga oko kupamo. Dobro. Čekaj. Šta? Ovo je neka... Pederčina ili je gejčina ili je egzibicionista. Nije on ni jedno, ni drugo, ni treće, nego je budala. No. Budala. Ajde, redaj stvari da klupam, ajde. Uđe on go sada sa Đokom. Ja ću ovim lavorom od Valt, mislim da ga je voz udario. ne možeš toći, mamu šterije, zato se dobija momentalni otkaz. Znam, ali ja sam došao kupat životinje, a ne nekog
Đoku. Taj Đoku je vjerovatno neka životinja, neka umilja ta kuca. Kuca, daj Bože. Ajde. E, ovo je moj Đoku. Koliki je? Čekaj, Čedo, kako ću mi ovo strpat u bajnicu? Jebaj ga, zgurat ćemo ga ne nekako. Da, dajte ga vam. Aha, umiljata kuca, veliš. A ne znam šta mu bio, on je uvijek bio miran, morali ste ga nečim iritirati, jebiga. Čim, brate, bila ti fina, topla voda, se šampon ne ujeda za oči. Bili smo nježni, dobri, a on pobjesni. Kako neće pobjesnit kad smo ti glancu jaja? To ćemo ako je bijesan čet. Kakvi bijesan, ljudi, ste mi normalni. To je kućni pas, to je moj kućni pas. To, pa što ne izbrate našo za kućnog psa nekom manje papapače, neku pudlicu i onoga peki ljepancera onoga, nego našo u džukeletnu volku. Evo, gotovo je, ljudi. Vi sad možete ići, ako nećete, izvini. Ako nećete nešto popiti, ja ću vašem gazdi platiti to. Jebi ti i gazdu i plaćanje. Ja prvi dan moram ići na bolovanje. Što mi nisi rekao da je pas opasan i da ga ne kupamo? Izvinite još jedno, ali ja ću njega kazniti. Đoku će biti kažnjen 3 dana, neće izlaziti nikud. Ma šta me briga za tvojim Đokom što sad ću ja? Ajde popijte ipak nešto, kad ste kod mene došli. Neće, pijem ništa, boli me ruka. Hoćete bar tablete za bolove da vam dam? Neću od tebe ni ništa. Aspirin, nić zdravo. Ajde, ajde. Izvinite ljudi, izvinite još jednom. Eto, hvala. Doviđenje. Ne. Aj, uzmite. Ne, treba, uzmite, molim vas. Uzmite da vas... Eto me ide. Radošte te ipak. Ipak, molim vas. Hvala. Izvinite još jednom. Oprostite još jednom. Jel vezan? Jest, vezan je. Jebo ga, Đoko, da bi ga jebo, Đoko. Ono je sigurno bio lav, a on samo ošišao mu ono oko vrata. Kad nas ne rastrga Đukela. Znaš šta je? Da mi nije prvi radni dan, ja bi ga tužio su sudu. Nemoj čekaj, Čedo, gurno mi je nešto para u džep. Koliko ti je dodatao? Drži. Pet maraka. Pa jebe ti pet, pa sad ću mu napit ovo u nos. Nemoj. Šta nemoj? Možda opet ona Đukela unutra puštena, nemoj ako Boga zna, poješće nas. Neću, a samo zbog tebe. Inače, Čuku za noge, on mlatio ga okru krušku. Da. Gdje sad idem? Idem u pis. Mat, ček da vi, da bih te vidim. Joj. Šta je ovo, šta piše? Pećani. S, zgrada. Nije S, nego T. Pećani, C. C, broj. Broj. I. Dva. Stan. Stan, I. Tri, četiri. Ljubomir. Šta li, ova ima sigurno i on nekog leoparda. I to je manje od ovoga. Jes, ajmo. Joj, majko. Ajoj. Ovaj nije u vinku. Vidim. Šta mu je to, Bobi? Pa sigurno neka mala pudlica, neki čivava i nešto. Maleno, hajda. Bobi, gdje si, Bobi? Pa gdje si se sakrio, lopove mali? Vidi ti njega. Bobi, ajde izađi, Bobi. Ajde, gdje si? Evo Bobija. Dobro je. Što je to dobro? Dobro je, jesi čuo gdje se sakrio? Znači da neka mala životinja. Ja pa, neće u ovom stranu slona držati. Ajde, bježi. Kako će slona čika, Čedo? Samo da nije ko Đoku onaj. Ne spomni Đoku. Kad sam živu glavu od njega izvuko, nek ide u vražiju mater. Daj vam te da se pokale, da se pripremamo, da sipamo vodu. Ajde, daj to. Evo ga, Bobija, si Bobi! Zmija! Nije, ljudi, ovo je umiljata zmijica, slatka. Vidite kako je lijepa. Ja to neću kukupati. Ja to lopatom tučem oko kuće, neću ni ja. Ona uopšte nije otrovna. Ovo je umiljati piton. Neki on piton. Mene je danas ogrebala mamačka. Izi očić Čuko. Samo fali da me zmija ujede i da završi mi svoj životni radni vijek. Ja vas, ljudi, ne razumijem uopšte. Ne razumijem ja za tebe. Gdje možeš držati zmiju u kući? Ja to ne mogu vidjeti. I od kuće je na 20 km u Gaju.
Ja sam vašem gazdi unaprijed platio, zašto mi to radite? Ako ste platili, nek dođe on i neke kupa. Mi mile, sine, mamadla. I pješmo! Drži! Šta ćeš sad? E, sad ću vidjeti šta ću. Zovem ga gazdu. Aha, halo, je li firma za kupanje ljubimaca? Dajte mi direktora. Ehe, vi ste, Čedo ovdje. Čedo, brate, šta koji Čedo? Samo da vam kažem, dajem neopozivu ostavku na ovo radno mjesto. Otkaz dajem! I ja! Evo, jeste čuli? I onaj drugi onaj. Onaj, brate, i on daje otkaz. Šta? Šta što? Čovječe, od jutro me prvo izjela mačka izgrebala. Pa me ujo čuko i mene i njega. I sad mala snije zmija progutala. Kako zove ona? Piton! To, kućni ljubimci, to su zeri, monstrumi. Jebi se i ti tvoj posao. Hajde, stravo, mrš. Šta sad? Idemo u selo. Bolje nam je rant krmke kokoši. Orat nije u satluk, nego čekate ovdje kad ćete lav pojest. Bacaj ta sranja. Bacaj. Ajde, oblas. Evo majkinog radnika. Nek je prvi dan prošlo, pozne sve leže. Ajoj, Čedo, šta je bilo? Kakva je to nesreća vas? Jeste imali nesreću s autom? Kakvu nesreću, vidiš da je auto čitavo gusko jedna. Nekoliko nesreća. Molim! Pa šta je bilo, ljudi, pričajte! Sredili nas naši klijenti. Kakvi klijenti? Psi, ma, macke. A tek zmija. Koja zmija? Ba, ovako debela ko čutak. Imate 3 metra u njoj, suje kiton. Zilna, isprazla onu jezičnu ko kod moje jelke. Hoće da nas proguta, gleda mi Milu, mama, stan debel obal, ali ne može ga proždrijeti širok. Mene smeračila, ja sam su, mene bi samo usisala. Gospode, Bože, pomozi. Džaba se krstite, gotovo je. Šta je gotovo? Šta je gotovo? Dali smo otkaz u firmu. Slušaj, Čedo, što se mene tiče, bala, neka ste. Sine, jel te boli? Joj, boli, mamo. Joj, sunce moj. Proći će, jesi napravila pile? Jesam, srećo, napravila sam pile. Ajte vi da ručate. Tata! Šta je, Čero? Zovjete čeka Janko. Šta hoće? Otrgo mu se bik, pa te zove da ga uhvatite. Bik!